u organizaciji Instituta za umetničku igru iz Beograda u saradnji sa univerzitetima iz Narodne republike Kine u septembru će biti gostovanje vrhunskih kineskih umetnika iz nekoliko gradova Kine. O tome nam govore Tanja Zindović i njen sagovornik. Tanja, izvoli. Na srpskom i na italijanskom ćao znači zdravo, na kineskom ćiao znači most. Mostove prijateljstva gradimo između Beograda i Kine. Sa nama je Aleksandar Ilić. Dobar dan vam sada već želim. Institut za umetničku igru. Ko se okuplja, kada, gde, o čemu je reč? Najpre dobrodošli u Institut za umetničku igru i evo da kažemo kad, u godini kad Institut za umetničku igru obeležava 10 godina, upravo ovaj pomenuti kulturni most na kome radimo zadnje dve godine se napokon materializuje. Ono što će naša publika imati prilike da vidi tokom dva dana na sceni opere i teatra Madlenijanom, prvo veče 8. septembra biće Ćao, internacionalno takmičenje, ali i gala veče najboljih igrača koji dolaze iz Narodne republike Kine i isto tako u saradnji sa našim igračima. Već naredno veče na istoj sceni će biti po prvi put predstavljen Changsha orkestar koji dolazi sa svojih 20 muzičara i predstavit će dakle svoj repertoar. Ono što je interesantno, oni će u finalu ovog koncerta izvesti našu pesmu Tamo daleko. Dodao bih samo da ovaj most se nastavlja posle Beograda, dakle i u Banju Koviljaču, u Kursalonu. 10. septembra će biti izvedeno isti program Changsha simfonijskog orkestra, a dalje naš most ide preko Podgorice do Sarajeva. Mi imamo prilike sada da vidimo jednu mladu damu ovde, ona je takođe učesnik. Upravo tako, studentkinja druge godine Instituta za umetničku igru, Milena Mateser, će se predstaviti dakle, tokom prve večeri na takmičenju. Ona će izvesti jedan klasičan blok, a ono što je svakako za našu publiku interesantno, da će uglavnom igrači koji dolaze iz Narodne republike Kine izvesti svoje tradicionalne plesove. Tu se nećemo zaustaviti, mi ćemo organizovati jedan master klas za sve naše učenike, ne samo instituta, nego uopšte i drugih škola, upravo nacionalnog, da tako kažemo, plesa koji dolazi iz Kine. Ono što je isto tako važno, da su svi programi besplatni i ovaj na neki način u duhu proslave Instituta za umetničku igru poklon ne samo Beogradu, nego i Banje Koviljači, Podgorici i Sarajevo. Hvala vam na razgovoru i na svim ovim informacijama. Evo poziv, dakle, ko voli balet, ko voli klasičnu muziku, ko voli most prijateljstva, neka dođe, ulaz je besplatan. Bojana. Hvala Tanja i na ovoj priči za jutarnji program. Raspričali su mi se.